Možemo da krenemo. Pre svega, dobar dan i dobrodošli na konferenciju za novinare pokreta za Kragujevac, znamo se, svoje udruženje. Želeo bih prvo da se zahvalim svim onim ljudima koji su nam dali poverenje na proteklim lokalnim izborima u Kragujevcu i omogućili nam da sa četiri odbornika aktivno učestvujemo u radu Skupštine. Ono što je zabrinjavajuće za grad koji je četvrti po veličini u Srbiji je da posle formiranja skupštinske većine i izbora predsednika Skupštine grada Kragujevca i sekretara Skupštine, Kragujevac još uvek, iako vremenski rokovi još uvek traju, nije izabrao izvršnu gradsku vlast i predstavnike u gradskom veću. Na taj način mislim da je i onako devastiran i urušen grad i dalje nastavlja da propada. Pre svega, donošenje odluka o funkcionisanju grada, ne ulazim u to da li je to zakonski ispravno ili nije, preuzeo je privremeni organ koji je još davno formiran, a članovi tog privremenog organa, između ostalog, su i gradonačelnik koji je podneo ostavku još pre raspisivanja izbora. Mi iz udruženja za Kragujevac znamo se, bi razumeli da su nam javne finansije adekvatne i kako treba, da javno-komunalna preduzeća i komunalni sektor uopšte funkcioniše u gradu kako treba, da su trotoari sređeni, ulice sređene bez rupa i kratera, mogu da kažem, i onda u toj situaciji se mi verovatno ne bi ni bavili politikom, jer svako od nas, od odbornika koji su u sastavu i oni koji su podržali sve ovo, ima svoj posao i sasvim normalno i dobro funkcioniše. Mislim da privremeni organ svojim odlukama koje je donosio u proteklom periodu u znatnoj meri utiče na kvalitet života građana grada Kragujevca. Pre svega, doneta je odluka o povećanju cene vode za 20%, tako da Kragujevac verovatno plaća najskuplju vodu u Srbiji. Zatim je doneta odluka o povećanju cena komunalnih usluga. Iza toga odluka o ulasku u javno-privatno partnerstvo za apotekarsku ustanovu grada Kragujevca, koje je, znamo svi dobro, još neke 2014-15. Donosila značajna sredstva ne samo ustanovi, nego i budžetu grada Kragujevca. I među poslednjima, odluka koja je donota da grad Kragujevac preuzima finansiranje rekonstrukcije gradskih tržnica, koje svakako predstavljaju rak ranu prethodne vlasti, ali o tome ćemo svakako imati konferenciju za štampu sa predsednim podacima koliko je novca utrošeno, jer nemojmo da se zavaravamo da JKP Šumadija, iako onaj koji je uzimao kredit i pod hipoteku stavljao zgradu od istorijskog značaja za grad Kragujevac, nije svakako to finansirao i nije mogao to da radi bez odobrenja gradskih vlasti. Mi se ne zadovoljavamo rezultatima na prethodnim izborima, jačamo svoju organizaciju i nadam se da ćemo na nekim izborima koji slede, da li skoro ili u nekoj daljoj budućnosti, uspeti da osvojimo dovoljno odborničkih mandata da vršimo čak i vlast u Kragujevcu, a na taj način i svakako svojim odlukama, promenom načina upravljanja radom javno-komunalnih preduzeća, donesemo i boljitak za građane Kragujevca. Sigurno je da Kragujevčani i Kragujevac kao univerzitetski, industrijski, kulturni, sportski centar i naučni u svakom slučaju, zaslužuje mnogo bolje. Funkcionisanje i način upravljanja gradom ne sme da zavisi od stranaka kojima su centrale u Beogradu, već upravljanje Kragujevcom moraju da vode ljudi
koji na lokalnom nivou shvataju sve probleme koje Kragujevčani imaju. Pozivamo sve građane Kragujevca i Kragujevčane da nam se u ovoj borbi pridruže i da nastavljamo dalje, a sigurno je da ćemo pokušati i nadam se realizovati i kontakte sa predstavnicima mesnih zajednica, jer u svakoj ćemo imati svoje ljude i preko njih uticati da se problemi tih mesnih zajednica rešava u gradu Kragujevcu. Hvala u svakom slučaju. Pitanje, da li, kako vi komentarišete što je sad već 13 dana do isteka roka za izbor gradonačelnika i još uvek se ne zna ko će da bude gradonačelnik? Ja bih se vratio na zadnju sednicu Skupštine i prvu u novom sazivu, kada je, onako sam uvereno, prethodni gradonačelnik rekao da za 2-3 dana će se znati ko je gradonačelnik Kragujevca. Prošlo je od tada, od 13. februara, evo već više od 2 nedelje. Pitanje je da li oni sami znaju, jer očigledno je da dok iz Beograda ne stigne poziv i ne kaže se ko će da bude gradonačelnik, oni međusobno to ne mogu da znaju. Pa ja sam rekao na početku, još kad smo predavali odborničku listu, za koju mnogi nisu verovali da će biti skupljeni potpisi i sve ostalo, da sigurno nećemo sarađivati sa grupacijama, strankama i ostalo, koje sede u Kragujevcu, a glava im je u Beogradu. Mislim da Kragujevčani najbolje poznaju svoje probleme, probleme svog grada i da oni najbolje mogu da utiču na to kako će se ti problemi rešavati. Koje su to strane? Pa vladajući u svakom slučaju, a ima ih i drugi koje su se iza udružene opozicije, da ne kažem, ubacile, ali jednostavno stoje predstavnici stranaka, vidjet ćete i verovatno i u Skupštini grada, skupštinske, odnosno odborničke klubove i sve to, da će to ipak biti podeljeno prema nazivima stranaka. Naš cilj i ulazak u sve ovo, i u izborni proces, sve je bio da nemamo iza sebe partijske zastave i da sami na lokalnom nivou. Izlaznost bila, ja mislim da još uvek ima onih apstinenata kojima apsolutno nije do toga da im iz Beograda određuju kako će situacija biti u Kragujevcu.